pitanje u kom sastavu ćemo nastupiti, ali derbi je, tako da tu nema neke alibi priče. Mi imamo trenutno prednost u domaćem prvenstvu, ali to ništa ne znači. Na nama je da maksimalno hrabro i skoncentrisano pristupimo nekoj zamisli koju ćemo probati sprovedemo u meč. Radi se o protivniku koji je popunjen na svim pozicijama, opet ono što je značajna stvar, negde taj core tima ili deo tima jako iskusnih igrača, igrača koji su nosili ovaj sistem prethodnih sezona je zajedno već duže vreme, što je jako bitno za uspostavljanje sistema.